Eto, druže, obistinila se moja predviđenja da ćeš ti biti šampion. Pa naravno, ti si Ljubisa. I šta Rekao, i šta sad kažeš posle svega ovoga? Ništa, samo da se zahvalim tim ljudima koji su glasali za mene. Ništa, hvala im. Sad ovako, znaš da postoji neko pravilo za ljude koji prvi put pobede, postanu šampioni, onako mali intervju, šta radiš, čime se baviš i tako. Pa ništa trenutno, pa ne znam ja šta radim, gubim vreme. Gubiš vreme? Da. Cilj teme gubljenje vremena? Da. Idem u školu, ekonomska. Pa to je već nešto drugo, rekao, baš čovjek onako. Da. Koji razred? 4. Završni. Šta ćemo da studiramo? Pa ne znam. Ne, dobro. Pa džabale baroška više, ja mislim. Hoće li to da izdrže roditelji? Pa ja se nadam se. Ne znam, vidjet ćemo. Hoćemo da pozdravljamo nekog ovako, devojčice, ima li, nema? Mamu i tatu. Mamu i tatu, lepo vaspitano dete. Da, ja sam od uvijek bio fin, kulturan i socijalan. Da, inače, evo, kako bi živo, tako da nije njih, jel? Pa da. Okej, šta ti najviše leži u školi? U školi? Da. Pa ne znam, ja obožavam predmet daktilografija. Zašto? Zato što imam 3 godine kesu. Mislim je tako, da trudim se da zadržim tu ocenu, maksimalno. Trudiš se maksimalno? Maksimalno. Misliš da je to onako, jel? Da. Dobro, se baviš nekim sportom, nešto ono? Muzika samo. Samo muzika? Samo I muzika. koja muzika? Pa, recimo neki punk rock, imam band. Imaš band? Da. Kako se zove band? Park? Da. Čini mi se da znam taj band. Ja mislim da ga znam. Da, imao sam priliku i da ga najavim na ovom humanitarnom koncertu Jesenas. Da, to je bio naš prvi nastup, probijenje leda. I sad već stvari idu malo boljim tokom, jel? Da, mnogo bolje. Da, to je bilo pre koliko, godinu i po 2. Pa tako? Pa tako je. Sad šta me zanima? Jel ti imaš nešto za ove manekenke i to? Da, nemam još. Ali razmislit ćeš o tome? Nisam, još mi teku suze radosnice i... Dobro. Druže, eto, to je to. Za kog navijaš? Za Mladi radnik. Mladi radnik, dobre. Tvoja omiljena boja? Crvena. U horoskopu si u znaku? Vaga. Idealna žena po tebi je, mislim, malo ozbiljno? Ozbiljno? Da. Idealna žena? Pa šta znam, sve su dobre. Sve su dobre? Dakle, sve su idealne, jel? Ne biram. U redu je. Omiljeni bend? Pa, Park. Samo reklamerstvo do kraja. Da, mora se malo. Šalim se, pa dobro, od domaćih Love Hunters i Ritam Nereda, Goblini. Da li to znači da bi trebalo da vrtimo Love Hunters i The End to Continue? Može nešto drugo od njih? Pa nemoj, to mi se nekako sviđa i meni i tebi. Ajde, važi, ubedio sam te. Ajde. Dobro, druže, evo, to ide onako kao tvoja stvar, a ja bih te zamolio da ostaneš na vezi, da puno ime i prezime i sve one ostale podatke ostaviš tamo što ti zatraže u režiji, budi fin i suptilan. Nema problema. I već sutra od 10 sati može da svratiš do Trin Sporta, to znaš da je, jel da? Naravno, ko ne zna gde je Trin Sport i šta se tamo nalazi, po svoju duksericu. Uzdravlje da je nosiš.